Dobar dan i dobrodošli u Rašinu kuhinju. Lignje nisu samo hrskavi, preukusni kolutići koje vole čak i oni koji kažu za sebe da nisu ljubitelji ribe. Neobične su to životine o kojima su ispričane mnoge legende, mitovi i strašne stvari. Međutim, ja danas neću pričati o tim strašnim stvarima, nego šta ću da radim? Ja ću da kuvam za vas. Lignje, pa pravo da vam kažem, nisam upoznao čoveka koji ne voli lignje. Obično su to specijaliteti nekih restorana. Međutim, ja želim sa vama da podelim jedan jako neobičan, lagan i interesantan recept. Pa da krenemo. Osnova ovog jela je, da kažemo, kineska kuhinja. Tanko sečeno, odnosno žilijan sečeno povrće, kratko proprženo, kombinacija sa soja sosom, lignje koje budem ispržio, odnosno ovo će biti frigane lignje, pomešat ću sa slatko-ljutim sosom i eto našeg obroka, brz i zdrav. Ajmo da krenemo. Priprema u kineskoj kuhinji je najvažnija i najbitnija. Zato krećemo odmah od pripreme povrća. Lignje su generalno spadaju u grupu morskih plodova, takozvane beskrvne životinje. Pošto se u Rašinoj kuhinji bavimo, odnosno i pričamo i o postnim jelima, to sam sad negde pročitao, čak mi jedno svešteno lice to i reklo. Kad je post na vodi, mogu da se jedu i te beskrvne životinje, kao što su hobotnica i lignje. Međutim, ako postimo na vodi, ajde stvarno da postimo onako kako treba. Pune su minerala, naravno i joda. Nutricionisti vole često da kažu da lignje imaju puno holesterola. Da, imaju holesterol, ali on je pozitivan, koji nam je potreban u našem organizmu. Ne bi bilo dobro i zdravo da ih konzumiramo svaki dan, ali jednom nedeljno mogle bi da se nađu na našoj, odnosno vašoj trpezi. Spremanje ribe u kućnim uslovima svima predstavlja problem, a to je miris koji dugo ostaje u kući posle pripreme ribe. Kad pripremate ribu u rerni, izbeći ćete te mirise koji se šire po kući. Iz tog razloga ja mislim da riba i nije toliko često zastupljena u našim domovima, jer svi su ono kao u fazonu, jao bre, posle mi treba 6 sati da izluftiram kuću. Slažem se apsolutno s vama i razumem vas. Verujte mi, čak i ako se malo bude osetilo nešto u kuhinji, zanemarit ćete. Zato što je ovaj recept neverovatno dobar, brz, lak i preukusan. Obično koristimo hrskavo povrće, paprika, kupus, celer. Papriku stavljam zbog boje. Naravno i zbog ukusa, ali i zbog boje. Tako da ako nemate papriku, nije nikakav problem i onako sezona već lagano prolazi. A znate šta možete staviti? Koju papriku ako volite i nećete pogrešiti? Onu kiselu papriku iz Turšije. Bombona. Lignje koje su već ispohovane i koje su u kolutovima, šta mislite o njima? Pa jesu džinovske lignje. Zamislite kad je kolut ovoliki kolika je bila lignja. To je onaj monstrum o kome smo pričali. Šalim se. Obično su jadranske lignje tako velike i krupne, međutim, ja više volim sam da napravim i da pripremim ove stvari. Dakle, lignje na kolutove, kao što smo i rekli. Ukusni hrskavi kolutići. Evo, moja deca, kad su počeli da jedu lignje, za ove pipke su uvek govorile, tata, mi nećemo te veštice.
I meni ostade tako to veštice. Čak i u restoranu gde sam imao lignje, nemam ih uvek na meniju. Ja kažem, hoćete i one veštice malo da pomešamo. Malo me ljudi pogledaju čudno i onda skontam u stvari šta sam rekao. Ali dobro. Posolit ćemo ih. Ne mnogo. Inače, kad radite bilo šta sa morskim plodovima, lignjama, trudite se da ih malo solite. One su same po sebi slane. A šta mislite zašto? Pa jeste, pa žive u moru, a more je slano. Barem je bilo kad sam ga zadnji put video, verujte mi. Da napravimo. Ja ću to sa kukuruznim brašnom. Malo palente. Razmjera 1:2, odnosno 2 kašike kukuruznog brašna, 1 kašika kukuruznog riza. To. Sad ćemo da posolimo i ovo brašno. Ulje već da se greje. Naravno, znamo što više ulja, brže će biti gotove, bit će hrskavije i ukusnije. Da li sam ja ikad spomenuo naše montažere? Pozdrav našim montažerima. Hvala što znate da izaberete moment i šta ćete da stavite u emisiju. Mislim da vam nije lako pored mene i zato vam se zahvaljujem. I to je to. Evo. Možemo čak i iz 2 ture. Ne morate da tovarite sada u šerpicu. Nek imaju prostor za manipulaciju da plivaju po ovom ulju. Kad bi stavili celu količinu odjednom, slepile bi se. Ne bi bilo to. Zlatno, žuti, hrskavi kolutići. Koje vole čak i oni koji nisu ljubitelji ribe. Ovu kombinaciju možete da dodate slobodno, mislim ovo povrće, možete da dodate nudle. Pec. Lignje neću, kao na primjer ostale namirnice, kad ih ispečem, završim, neću ih stavljati pod foliju, neće se one ohladiti, bit će ovdje na toplom. Na primjer, sad kad bi lignje stavio pod foliju, one bi se uparile i ne bi bile više hrskave. Ako želite da ih držite na toplom, slobodno ih ubacite ovakve kakve su u rernu. Temperatura nekih 120 stepeni, dakle samo da održavaju toplotu, ne trebaju dalje termički da se obrađuju i to je to. Sam probao. Su lepe. To je isto tako i vruće. Pošto sam bio malo neoprezan, pa mi je malo više ulja. U stvari pokupio sam malo više ulja zajedno sa lignjama. Samo ću da prebacim na drugi ubrus, da ode taj višak masnoće. Rekao sam, evo njih ovdje na toplom. I idemo povrće. Evo ga i kupus. Brzo će ovo da bude gotovo. U povrće soja sos. Šta sad? Lignje u tanjer. Ovo ispade.
sos preko. Sve to ovako malo promešamo, sjedinimo. Znate šta? Možda ovo na oko ne izgleda nešto, ali znate da je meni estetika stvarno bitna. Međutim, kad je ovo ovako nešto ukusno, estetika može malo i da sačeka. Lignje na jedan od bezbroj načina. Probajte na ovaj i verujte mi, uvijek ćete se vraćati na isti recept. Međutim, šta je poenta Rašine kuhinje? Da vidite šta ja radim, da ubacite nešto svoje i da napravimo zajedno harmoniju savršenog ukusa. Vidimo se. Ćao!